95. je i dalje slušam one iste laži kao nekada pre, kad je šatro bilo lepo i tako idealno sve. Nova lica, novi ljudi i stare dobre fore. Zar može biti gore, svi se bore za nešto kao bolje. Više nema, ne postoji izuzetak, svaka godina je opet neki novi početak. I sve što je ostalo od duše malo vredi. Čovek se sledi kada vidi šta se nudi. Za neki bolji život kažu više se potrudi. O Bože, zar misle da baš svi smo tako ludi? Pa zar misle da ne znam u čemu je trip? Ja nisam bronza ni kip u glavi, ne nosim čip, ja ipak želim nešto više od ovoga što jesam. Al co više dobro znam gde živim i gde sam. Kriminal, droga, pravila stroga, kako pobeći od toga, niko ne može to znati. Jedan izgubljeni život, niko ne može da plati da se vrati. U povratka nema samo jedna mala greška i više nisi na sceni. Tvoj život se ceni, tek onda kad te nema. Sledi čutulja i priča kao svi te stvarno vole. Stara šama, svi te vole, ali samo kad si dole. Kažu, moje poštovanje, momak imao je sama. Koga jebe, omodalja, heroj ulice, ja te sitne duše. Nemaju reda, prava beda koja samo svoje dupe gledaj, nikom ne da ništa više od sebe. Šotro uvek je sa tobom, a misle umri kod te jebe. Zato znam koji ti što ovde dobro znaju svi. U ovom gradu nešto smrdi, a to nismo mi. Bol ima priču, svaka priča svog čoveka, svako nosi svoju bol. Celoga veka moja bol je što ne želim da uzmem deo nečeg sveta. Sve što želim to je parče svog sopstvenog geta. I šta me čeka sutra više ne znam, ako to zna, znam da geto je Beograd geto. To sam ja, to si ti, to smo svi jedan sasvim drugi grad. Koga guši i ruši njegov sopstveni smrad. I sad kad je sve ko u nekakvom snu, ja ipak živim tu gde su snovi samo snovi, gde svako sanja o velikoj lovi. Zar ne, u ovom gradu svako ima svoje sne, ali snovi su ništa i sve više mi se gade. Lažne nade nisu ono što mi treba, deo neba i slične priče koje liče neka stanu. Ja ne želim da živim po nečijem planu.